U ovom videu pokazat ću vam kako smo spremali ljutenicu, to je po originalnom nazivu, zove se apetitko. Potrebno je 2 kg šargarepe, skuvati i iseckati ovako na sitne komadiće. Potrebno je 2 kg ljutih papričica, ja sam kombinovala crvene i zelene. Zatim 30 glavica belog luka, očistiti i iseckati na listiće. Posle sam čula da čenovi mogu da se potope u hladnu vodu, ostave nekih sat i po i da se mnogo lakše skida nego ovako da se ljušti. Papričice je potrebno ispeckati, mi smo to radili na kubeu, i iseckati ih makacama. To sve stavljamo u šerpu, znači ove paprike koje su bile, šargarepu, drugi deo ovih sitnih papričica koje nismo ni peckali i beli luk. Ovo sve izmešamo i dodajemo sljedeće: 900 ml ulja, 900 ml vinskog sirćeta, 30 kašika šećera, 4 ravne kašike soli. Ovo sve se zatim kuva od kada proključa nekih još 30-40 minuta. Tako vruće se sipa u teglice, teglice se dobro zatvaraju i stavljaju u neko ćebe ili šta već imate, tako da se postepeno osuše, ohlade preko noći i zatim ih možete odložiti na policu. Evo kako izgleda kada je skuvano. I imate najljuću, ali najlepšu salatu u zimnici. Prijetno!